Moje ime je Žan Vulić. Više od 20 godina se bavim lečenjem ljudi sa različitim stepenom povreda mišićno-nervnog sistema. Moje ime je Mirjana Rakočević i 1980. godine u maju mi je dijagnostikovana dupla skolioza, torakalno-lumbalna. Gornji stepen iskrivljenja je bio 44, a donja krivina kompenzaciona je bila 40 stepeni. Vrlo brzo su me spakovali u Milwaukee Mider koji sam nosila narednih 10 godina uz aktivno bavljenje onim vežbama korektivnim. Svakog dana nekih 2,5 sata i svakog drugog dana sam išla na bazen na plivanje. Posle 10 godina ta krivina je bila korigovana, gotovo ispravljena kičma, ali onda sam ja prestala da se bavim sportom, da vežbam, prestala da nosim taj mider i narednih 20 i više godina nisam radila ništa. Ta se krivina naravno pogoršala vremenom, ja sam se skroz iskrivila i onda naravno sa nekim kasnim godinama kreću i da se javljaju prve tegobe, bolovi, česta ukočenja. Onda sam uspela da dobijem još jednu dijagnozu koja se zove diskus hernija ili početak diskus hernije na dva stepena, L4, L5 i L5S1. I onda kreću lagane muke, da ih tako nazovem. Bila sam u, moram to da vam kažem, bezuspešnom pokušaju da nađem nekoga ko može i zna da radi ozbiljan stepen iskrivljenja, ozbiljan stepen takve skolioze. Obično se dešavalo da kada odem na snimke mi kažu i priđu posle magnetne rezonance, jel vi možete da ustanete, znači zaista pričam o jednom velikom stepenu iskrivljenja. I konačno pre 3 godine nalazim devojku koja je difovac i krećem s njom da radim. Pre izvesnog vremena u moj život ulazi Žan Vulić koji, ne mogu sad da kažem ništa drugo sem da je čarobnjak u mom životu, zaista najiskrenije. Njegove terapije su mi na početku bile toliko bolne i toliko, kako bih vam rekla, mučne s jedne strane za izdržati, jer su zaista bile bolne zbog svih spazmova, grčeva i svega ostalog. Ali posle par meseci njegovih terapija, ja na treninzima uz devojku koja radi sa mnom vrlo redovno, osjećam boljitak. Ono što je vidljivo i što čak i najobičniji laik primećuje jeste da sam pravija. Svi imaju utisak da sam oslabila, da se nešto desilo. Ja sam se u stvari za poslednjih 6 meseci ispravila više od 2 cm. Znači, gotovo da sam se vratila na neku svoju devojačku, da tako kažem, visinu. Skoro 1,74 m koliko sam bila visoka. A pri merenju pre nekih pola godine bila sam pogrbljena, savijena, skrčena, imala ogromnu grbu na leđima, nažalost. I ništa drugo ne mogu da kažem nego da zaista treba pokušati i dati šansu ljudima koji se iskreno bave lečenjem i izlečenjem svih nekih uzroka do kojih dolazi tim stepenom iskrivljenja. Beskrajno mu hvala. Ako imate slične probleme, muči vas uporan bol mišićno-nervnog sistema, javite se da ga zajedno pobedimo. Život bez bola zaslužuje svako. Poverujte u to.